u Smederevu, pliva se u Kruševcu. A ono što je neka časni krst ide napred Vibora, između ostalog i oni koji će se rekreativno da bi pobednik sa grupom plivača mogao na miru da dođe na pobedničko postolje. Dakle, molim vas samo za red i disciplinu, publiku molim za apsolutnu tišinu. U ime Boga, start! Ko je pobedio? Ko je prvi? Ti si. Kako se zoveš? Preduzeće Ada Cigalija. Kako je bilo? Dobro je bilo. Velimir Vuković, predstavnik javnog preduzeća Ada Cigalija. Je li bila ladna voda? Pa jeste, bilo je. Ali si dugo trenirao za ovu trku? Jedno mjesec dana. Svaka čast. Na prvi stepenik pobedničko postolje plivač, ali u trajno vlasništvo dobija se časni krst, dodeljuje preosvećeni vladika Atanasije Rakita. Čestitamo, svaka čast, ovo je bilo jedno veliko bogojavljensko slavlje. I hvala vam svima što ste danas bili ovdje sa nama. Protojerej Stavrofor Slavko Božić u ime organizacionog odbora obratit će vam se dan bude uistinu ovako lep i nebeski.